Poslednje istraživanja pokazuju da 2/3 stanovništva Srbije ima višak kilograma, a 1/3 visok krvni pritisak. Ono što posebno zabrinjava, što je među gojaznima sve više dece i tinejdžera. To pokazuju poslednje istraživanje instituta Batut. Rezultati tog istraživanja u Velikoj Britaniji pokazuju da je među gojaznom decom mnogo više onih koji odrastaju kao jedinci i bez braće i sestara. Zašto skoro svako peto dete ima više kilograma pre nego što krene u školu? Kako odvojiti decu od mobilnog telefona i daljinskog upravljača i naterati na fizičku aktivnost? Može li se zavoleti zdrava hrana? To sve pitamo doktorku Snežanu Lešović. Ona je pedijatar i endokrinolog koja se već godinama bavi rešavanjem problema gojaznosti u centru Čigota. Ona je moja gošća ovoga jutra. Dobro jutro, doktorka. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme za naš jutarnji program. Dobro jutro. Pozdrav sa sunčanog Zlatibora. Doktorka, kažite nam zašto su nam deca sve deblja. I nisu samo deca. Nekada smo se smejali slikama koje nam stižu iz Amerike, a sada smo, Boga mi, na dobrom putu da i sami postanemo i debeli i bolesni. Da li se slažete ili preterujemo? Nažalost, moramo istini pogledati u oči. Gojaznost je najčešće hronično oboljenje kod dece i mladih. Sve veći broj je i ekstremno gojazne dece. O čemu se zapravo radi? Globalizacija, urbanizacija, potpuno je promenjen životni stil. Danas možemo govoriti o nutritivnoj tranziciji, novim obrascima u ishrani, a i nekretanje i ovo upravo što ste rekli, potenciran sedentarni životni stil. Naša deca sate provode uz TV, kompjuter, a u poslednjih, recimo, 5 godina drastično je povećan broj sati koje provode uz mobilne telefone. Neko naše istraživanje u našem centru za prevenciju i lečenje gojaznosti kod dece i adolescenata jasno ukazuje da oko 5,5 sati provode uz ekrane, a broj sati koji provode uz mobilne telefone ne može se ni izmeriti. A kažite mi, da li je to najčešći razlog gojaznosti kod dece? Ili su to nezdrave navike, nezdrav način ishrane? Ili su to možda neki hormonski poremeće? I šta kaže vaše iskustvo? Pa u 95% slučajeva gojaznost nastaje kao posledica nepravilne ishrane, hiperkalorijske ishrane i nedovoljnog kretanja. Zapravo ovo je kompleksno oboljenje koje nastaje kao interakcija genetskih, socioekonomskih i kulturnih uticaja. Ali opet ističemo, znači urbanizacija, globalizacija, potpuno nova i novi obrasci ove života naše ove dece ukazuju da 95% dece je gojazno upravo zbog nepravilne ishrane i nedovoljnog kretanja. Samo u 5% slučajeva gojaznost je uzrokovane ili nastaje kao posljedica kompleksnih neuroendokrinoloških oboljenja ili se javlja u sklopu kompleksnih sindroma. Znači, to je samo 5%. I tu decu rano dijagnostikujemo i prepoznamo i pokušamo da im pomognemo, zato što je gojaznost i tekako prisutna i narušava kvalitet njihovog života. Doktorka, pre nego što pređemo na to kako vi rešavate i na koji način se takvi problemi rešavaju, koliko ste uspešni u tome, da vidimo prvo gde smo. Da li je tačan podatak da svaka treća osoba na svetu ima višak kilograma? Amerikanci su ubedljivo na prvom mestu, a kada govorimo i o gojaznosti, naravno, i odraslih i dece, Bangladeš i Vijetnam imaju najnižu stopu gojaznih. Gde je tu Srbija? Pa evo, poražavajući su. I nije ništa novo ako brojni eksperti iz ove oblasti kažu da će ovaj vek zapravo obeležiti gojaznost. Do 2030. smatra se da će više od 50% Amerikanaca biti gojazno. U Evropi više od 30%. Nažalost, i mi smo zahvaćeni tom epidemijom, to je kosmopolitsko oboljenje, znači epidemija gojaznosti prisutna je i kod nas.
Moramo reći, evo vi ste naveli ove podatke da ih ne ponavljamo, da je to zaista veliki razlog za brigu. Moram da istaknem da je i krajem 2018. godine radna grupa za izradu nacionalnog plana za prevenciju gojaznosti, čiji sam i ja član, usvojila naš plan za prevenciju i lečenje gojaznosti i da se zaista svi trudimo, svaku u svom domenu, da da veliki doprinos u rešavanju ovog problema. Problem moramo shvatiti ozbiljno. Evo, navešću vam par podataka, moje iskustva od pre desetak dana iz rada iz ordinacije. Sve češće nam dolaze deca predškolskog uzrasta ekstremno gojazna, dečak 7 godina koji ima 71 kilogram, ili dečak 12 godina sa 170 kilograma. Ali doktorka, kako je to moguće? Je li pandemija uticala i na koji način je i pandemija uticala konkretno na gojaznost kada govorimo o deci? Kako je moguće da sedmogodišnji dečak ima 71 kilogram? Kako se dođe do toga? Znate šta, pandemija je poslednju godinu dana. Šta je sa periodom pre toga? Poražavajuće je da je 2/3 dece koje smo, recimo, mi lečili u našem centru, a to nije mali broj, oko 8000, gojazan od ranog detinjstva, znači od uzrasta pre 5 godina. Što duže traje gojaznost, naravno, da je teže lečiti ovako decu i sigurno imaju neku od komplikacija gojaznosti. I ono što nas upravo brine je činjenica da gojazna deca ostvaruju sve teži stepen gojaznosti i da 80% dece, adolescenata, znači tog uzrasta, ostaje gojazno u ranoj odrasloj životnoj dobi. I da se komplikacije gojaznosti za koje smo ranije mislili da se javljaju samo kod odraslih, zaista javljaju sve češće i sve ranije uzrasti. A šta vam kažu roditelji? Šta kažu roditelji kada dovedu dete koje ima 7 godina i preko 70 kilograma? Da, to je zanimljivo pitanje, ali gledajte, oni svi misle da je to dobro. Većina i nema predstavu kako dete treba da izgleda. Zapravo, poražavajuće što ne znaju da je uslov da dete bude zdravo, pre svega i normalna uhranjenost. Možda i kulturološke navike, običaj. Od nas svi žele da njihovo dete bude krupnije, kako kažu, viđeno. Eto, to je običaj. Zdravo, zdravo, kažu zdravo, jako. Tako da je nekada njihova jasnost bila ideal zdravlja. Ali sada, naravno, imamo potpuno novu situaciju. I kako vi pristupate? Evo, dali ste nam par primera. Kako vi pristupate dalje? Koji su koraci koje i roditelj i dete moraju da preduzmu? Šta je ono prvo što je na vašoj listi šta treba da se uradi? Na listi svakog pedijatra, znači apelujem da svi imaju poverenje u svoje lekare i odrasli u izabrane u doma specijaliste opšte medicine, a ove roditelji koji vode decu u pedijatre, svaku posetu lekaru iskoriste ne samo lečenje akutnih infekcija i drugih problema, nego i da pitaju da li je moje dete normalno uhranjeno. Vrlo je jednostavno proceniti nečiju uhranjenost, potrebno je izračunati indeks telesne mase. Za odrasle je to lako, zato što je kod njih već završen rast i razvoj, i ako je indeks telesne mase veći od 25, odnosno od 25 do 30, reč je o prekomernoj uhranjenosti, a iznad 30, ako je indeks telesne mase, onda je reč o gojaznosti, a za decu koristimo specijalne percentilne tabele i grafikone brzine rasta indeksa telesne mase. Ono što je najvažnije je detaljno uzeti podatke o rođenju deteta, zato što prevencija gojaznosti počinje pre začeća. Nove preporuke su da roditelji kada planiraju porodicu budu normalno uhranjeni, da majka u toku trudnoće ne puši, ne koristi lekove koje nije lekar savjetovao, da se ne ugoji mnogo, zapravo da ne dobije više od 10 do 12 kilograma što su preporuke za napredovanje u telesnoj, odnosno dobijanje u telesne mase u toku trudnoće. Savjetuje se prirodan porođaj, zatim se savjetuje posebna pažnja obraćena na decu koja su rođena, kako mi kažemo, sa prevelikom
porođenom telesnom masom iznad 4, odnosno 5 kg. Posebnu pažnju moramo u grupi rizika su i nedonoščad, znači bebe koje su rođene pre određenog termina za porođaj i deca koja su rođena sa malom porođenom telesnom masom, čija je telesna masa manja od 2,5 kg. Doktorka, kažite mi kada... Kažite, izvinjam se. Ishrana. Samo da napomenemo da prirodna ishrana nema zamenu i u toj prvoj godini života treba strogo se pridržavati preporuka pedijatra u pogledu uvođenja nemlečne ishrane. Znači, vidite da je tu sve važno. Zatim, da li, koliko dete ima obroka, znači u ranom detinjstvu i predškolskom uzrastu, šta pije, znači naša deca jako malo piju vodu, preterano unose sokove, znači evo opet ću vam reći naše iskustva, preko 2 litra dnevno imamo decu koja piju gazirane ili negazirane slatke napitke. Voda tu negde nije prepoznata kao najzdraviji napitak. Zatim ih pitamo kakve su navike u pogledu fizičke aktivnosti, kakav uspeh postižu u školi, znači sve je važno, pa tek onda pristupamo pregledu i procenimo uhranjenost deteta, da li je nekog težeg stepena, najopasnije ako je reč o ekstremnoj gojaznosti, zato što tu očekujemo već prisutne ove komplikacije. Ako vas zanima koje su komplikacije, zaista imamo razloga da brinemo i da budemo tužni, zato što veliki broj dece ima povećan krvni pritisak, poremećaj prometa šećera u organizmu, visok holesterol ili trigliceride, dakle već metabolički sindrom, a on predstavlja znači, faktor rizika za nastanak dijabetesa tipa 2 i kardiovaskularnih oboljenja u ranoj odrasloj životnoj dobi. Da, ne pričamo i o problemima sa kičmom, naravno, a kažite mi kada uđete u taj proces, a ako govorimo o detetu koji nema hormonski poremećaj, nego jednostavno loš način života, ishrane, loše navike, koliko dugo je potrebno da se te navike promene i šta je u tom procesu najteže? Kada govorimo o vašem radu, da li je teže promeniti navike deteta ili roditelja? Šta je vama najteže? Sa čime se najteže suočavaju i roditelji i deca kada uđu u taj proces? Sa istinom, znači kada sagledaju koliko se greši, koliko dete leži, kasno ustaje, ne spava dovoljno, znači nema nikakvu fizičku aktivnost, znači gojazna deca i mladi se jako malo kreću ili rekreativno bave nekim sportskim aktivnostima. Poražavajuće, verujte, znači kada analiziramo vreme koje provode sedeći, znači upravo o svemu tome smo pričali. Za lečenje gojaznosti potrebna je spremnost i motivisanost ne samo deteta, nego i porodice. Podrška porodice je posebno značajna, tako da roditeljima moramo pružiti podršku sve vrste, znači razumeti ih, ne tražiti krivca, nego rešavati ovaj problem. I naravno za lečenje gojaznosti potrebna je istrajnost i vreme. Rešavanje problema gojaznosti upotrebom raznih preparata i vidite dijeta sa kojima su preplavljeni svi mediji nije dozvoljeno za decu. Ona još uvek rastu i razvijaju se i njima se savjetuje uravnotežena hipokalorijska ishrana, svakodnevna planirana fizička aktivnost, najmanje 60 minuta na dan, što manje da sede, znači nove preporuke Svetske zdravstvene organizacije, a i našeg plana za lečenje gojaznosti, da deca u toku dana manje od 2 sata koriste telefon, kompjuter, tablet ili gledaju TV. I naravno potrebno je da dovoljno spavaju. E, to sam htjela da vas pitam kada ste počeli, kada pominjete sada ishranu, kako da naučimo decu da jedu kašikom, da pekara nije jedina kuhinja?
Koliko truda i vremena, mi znamo da roditelji danas rade i po ceo dan i da se nema vremena da svaki dan spremiš i kuvano i da tu bude i supa i što kažu ono na kašiku, da je mnogo lakše, jednostavnije, neko prosto tako i mora, da se detetu da novac da kupi neku užinu u pekari, da pojede sendvič. Oni naravno to mogu da iskoristi i za čips. Što kažu, nije im teško. I sami ste rekli koliko mogu da popiju gaziranih sokova dnevno. Dakle, koliko je to teško? Pa jako je teško, ali osnov lečenja gojaznosti je pre svega pravilna ishrana. Savetujemo obroke kod kuće. Zato što kada nešto spremimo u kući, sigurno će biti bolje od bilo čega što kupimo van našeg doma. Savjetujemo da se obroci pripremaju i ako dete duže boravi u školi, da ponese obrok i užinu. Znači, verujte, isplati se sve to. Uglavnom su i roditelji gojazni i oni imaju već neku posledicu gojaznosti i ako svi zajedno budu spremni i motivisani, neće biti nikakvih problema. Jer to je promjena koju mora da podnese cela porodica, ali tako? Ako je, na primjer, dete gojazno, cela porodica mora da promeni navike. Tako je, i svi da se isto hrani, da se kreću, planiraju aktivnost. To je upravo ono što mi učimo decu i apelujemo da i oni nekom pomognu kada odu iz našeg centra. Inače, u naš centar se upućuju gojazna deca uzrasta od 12 do 18 godina, čiji indeks telesne mase veći od 95. percentila. Lečenje traje 21 dan. Naš program je poznat kao program Čigotica i to je jedini centar za lečenje gojaznosti u ovom delu Evrope, znači sa multidisciplinarnim pristupom, jedan timski rad, izuzetno zahtevan, moram da vam kažem, i naš centar je do sada primio preko 8000 gojaznih adolescenata od 2008. godine, od kada postojimo, zahvaljujući inicijativi i ideji Udruženja pedijatara Srbije i velikoj podršci Ministarstva zdravlja i Fonda zdravstvenog osiguranja. Naša bolnica, specijalna bolnica Čigota, ima veliko iskustvo u lečenju gojaznosti kod odraslih, preko 32 godine uspešnog rada. Koliki je procenat uspešnosti? Kada deca borave, kod nas je osmišljen. Znači, imamo tim stručnjaka, ako vas zanima, pedijatri, profesori fizičkog vaspitanja, nutricionista, psiholog, medicinske sestre, znači animatori, pokušavaju svako na svoj način da da doprinos u rešavanju ovog problema. Možete zamisliti kako je lepo na Zlatiboru, bez obzira na godišnje doba. Deca imaju dve šetnje, bazen, vežbe i plivanje u bazenu, vežbe u sali, a između toga imaju zanimljive predavanja i radionice. Znači, pokušavamo da podstičemo i njihovu kreativnost, pa im savjetujemo da znači ispolje svoje talente, a mi uživamo u svemu tome i u tom timskom duhu i podršci vršnjaka koja je izuzetno značajna i neophodna za lečenje gojaznosti, zaista imamo dobre rezultate. Kažite mi, evo da... Kratkoročni efekt lečenja. Kažite mi, evo za... Samo da... Aha, kažite. Da. Kratkoročni efekti su ne samo gubitak težine, nego i popravljanje mnogih metaboličkih faktora rizika koji su bili prisutni, bolja kondicija dece i ono što nas posebno raduje, popravljaju se brojni poremeći u sferi psihosocijalnog funkcionisanja. Dugoročne efekte programa pratimo i upravo će biti objavljena naša studija. E, to obavezno nam morate javiti kada budete objavljivali tu studiju, da se ponovo čujemo, ovo je jako važna tema. Htela sam konkretno da vas pitam, evo za kraj, kako vi definišete gojaznu osobu? Koliko kilograma, evo konkretno ću vas pitati, treba da ima tinejdžer koji je visok 170, a koliko odrasla osoba koja je visoka 170? E, znate šta, moramo imati individualni pristup i bez pregleda ne možemo ništa. Ne možemo ništa. Znači, pregledamo i znači, za dete koristimo percentilne tabele, grafikone, znači tako da... Ali drugačije je svakako za odrasle i za decu, da. Znači, mnogo faktora, znači, nije bitan samo podatak o težini, moramo da svakoga pacijenta zagledati, detaljno pregledati i onda individualno
planirati i lečenje. Šta kažete na sve ove instant dijete? Evo, ide, leto je pred nama i svedoci smo svake godine, možete pročitati o raznim dijetama, za 5 dana 7 kilograma, za 10 dana 15. Kako vi komentarišete i kako, da li se dijeta, svesni smo da se mnogi su počeli da se leče i preko, što kažu doktora, Google-a. A isto tako znamo i da mnoge dijete možemo pronaći na internetu koje imaju i odlične preporuke, iskustva možete pročitati i to je sve ono što nas privlači, a svi bismo želeli da što pre skinemo kilograme i naravno na što lakši način i da ne budemo gladni. Pa, nažalost, sve su praćenje takozvanim jojo efektom, da čim se vratimo starim navikama, ne samo da vratimo težinu koju smo izgubili, nego ona bude često i 2 puta i više. Znači, deci, dijete nikako, zato što je potrebno da zbog rasta i razvoja unose sve hranjive materije ravnomerno u organizam, potrebno je savjetovati uravnoteženu ishranu, biti umeren u svemu, kretati se, zaista neće biti nikakvih problema. Za gojaznu decu i odrasle, ali često je potrebno da trajno, kada redukuju težinu, preobrasti ishrane, favorizuju i usvoje, a to je zaista jedini način da se bez ozbiljnih komplikacija i urušavanja zdravlja reši problem u pojasnju. Da se reši problem za ceo život, što kažu. Mnogo vam hvala, doktorka, na odvojenom vremenu i ne zaboravite da nam javite obavezno rezultate te studije. Nastavit ćemo sigurno da pričamo na ovu temu. Hvala vam još jednom. Hvala vama.